Mora li biti ta cigara? Ne možeš doći na intervju s cigarom. Mogu, zato što sam seljačina. Šefe, može li rakija, sok ili kahva za vas i gospodina? Može. Zašto ste se odlučili prijaviti na naš oglas? Pa vi ste objavili oglas da primate radnike i sad mene ovdje ispitujete zašto sam se prijavio. Prijavio sam se jer mi treba posao, nemam para, imam dvoje djece i treba mi posao. I pare, da ne bude kasnije tražio samo posao. Možete li molim vas nabrati svoje mane i vrline? Moje mane su da sam nestrpljiv i lijen i radim samo ono što mi se kaže. Dolazim i odlazim s posla tačno u minutu i totalno sam neambiciozan. Pijem, pušim i ne volim da odgovaram na ovakva pitanja. A kako ste saznali za našu firmu? Nazvali me s biroa posle 6 godina, materijem i mislio sam da im ne rade telefon. Zašto mislite da ste baš vi potrebni našoj kompaniji? Da li mislite da možete ispuniti ciljeve koje od vas zahtijevamo? Iskreno, jebe mi se za ciljeve vaše firme ako sa platom ne mogu podmiriti svoje trenutne troškove. Plus da mi ostane za oblačenje knjige, sport, izlaske i provod, što spada u normalan život, a ne luksuz. Luksuz je tvoj BMW X6 dole na parkingu od 50.000 eura. Koliku platu očekujete? To ti mene malo zajebavaš, jel'ko da ćete vi meni dat koliko ja budem tražio? Očekujem da bude normalna i redovna. Isto ko što vi od mene očekujete da svaki dan budem redovan na poslu. Jeste li timski ili solo igrač? Nisam ni jedno ni drugo. I potpuno mi je svejedno hoću raditi sam ili s ljudima, a i to ćete svejedno vi odrediti tako da ne znam što me to džaba pitaš. Možete li mi reći gdje vidite sebe za 5 godina? Vidim se na birou kako i dalje tražim posao jer ste vi, robovlasnici, pozapošljavali sve svoju rodbinu tako da mi obični ljudi nemamo nikakve šansi. Ne, gospodine, mislim da imate jako pogrešno viđenje o statusu i društveno-ekonomskoj situaciji ljudi u našoj državi, te načinu na koji firme zapošljavaju radnike. Mi od vas samo tražimo da radite 25 sati dnevno 8 dana u sedmici, da se hranite o svom trošku i naravno putujete na posao o svom trošku. Izvršavate sve zadatke bolje nego što se od vas traži i dolazite sat vremena prije radnog vremena na posao. Ne zapitkujete kad će plata i slične gluposti i da naravno ne tražite povišicu, nikada. Da imate prethodno iskustvo kao radnik u NASA-i, na projektiranju infrastrukture raketnog sistema za međunarodnu svemirsku stanicu. Govorite najmanje 4 strana jezika, imate položen vozački za Boeing 787 i Belaz teretnjak, da se nikada ne razbolite i da umrete tačno pred odlazak u penziju, kako ne bismo morali da vam uplaćujemo radni staž, od kojeg i onako ne biste imali ništa obzirom na to koliko uplaćujemo. Daj mi s čime da ga pogodim, jebote, otac tvoj te jebo, daj mi šta.